treba nešto? Evo sad ćemo vode da doturimo, jel možeš ti? Evo ga, Ronila će sve da... Možeš sve što. Dočekaj, sve će da se zamenimo. Belopolisne, evo ti vam moje ulice. Levo, ali tu nema šanse. Ne znam što. Dobro, nema veze. Dobro, ti upreći za mene, evo, da se vratim.